radimo na sadnji letnjeg rasada, žutih kana, plamena, zečijih ušiju, maritime, begonije, plavog geratuma, ovoga, kadifice i tako. Završili smo sadnju tog cvetnjeg rasada na Belom trgu, Crvenom trgu, skverovi, sad smo trenutno ovde, idemo posle 22. divizija zelena površina i dopuno u gradiću. Temperature su jako velike, zaliva se noću cisternama, zaliva se danju rasprskivačima, ručno, kako god. Vodimo računa o tome da gledamo da li su biljke napadnute nekim vašima, prskamo protiv istih. Orezujemo, oblikujemo četinarske forme, lišćare. Ja se iskreno nadam da će ova sezona biti lepša i jača i bogatija što se tiče cvetnog rasada u odnosu na prošlu godinu. Se zaista trudimo da svake godine bude raskošnije.